Veoma sam srećan što sam imao priliku danas da se obratim studentima Fakulteta bezbednosti, da im se zahvalim za njihovo posvećeno učenje i rad, da ukažem na ključne rizike sa kojima se suočavamo u globalnom svetu, na neke nove pojave i promene koje doživljavamo, kroz koje prolazimo, a koje obično kada su u toku i ne primećujemo dovoljno. Da govorimo o značaju regionalne bezbednosti i stabilnosti i po unutrašnju bezbednost Republike Srbije, o putu mira, o našem strateškom cilju ulasku u Evropskoj uniji, ali i čuvanju najboljih odnosa sa Ruskom federacijom i Narodnom republikom Kinom. Ta politika je do sada davala rezultate, kada kažem davala rezultate ne samo u smislu očuvanja političke stabilnosti, već rekao bih i ekonomske održivosti, rasta našeg izvoza i u regionu i u Evropu, ali i rasta investicije koje dolaze sa istoka i iz Kine i iz Rusije i rasta naše međusobne razmene. Pokušat ćemo uz dužnu pažnju da takvu politiku i takve rezultate nastavimo i da ljudi u Srbiji to mogu da osjećaju što je moguće više i što je moguće brže. Preuzet ću dužnost 30. ili 31. u skladu sa zakonom. Tada formalno postajem predsednik Republike. Inauguracija je jedna svečanost kojom želimo da pokažemo da je Srbija birala, da je veliki broj građana Srbije izašao na izbore, da je dao svoje poverenje i da označimo neku novu petogodišnju političku eru, onako kako se to u civilizovanom svetu radi. Mislim da će to biti iza 20. juna, da li će biti 22., 23. ili 24., to ćemo videti narednih dana. To ćete znati 11., 12. ili 13. Dakle, očekujem da pre tog dela svečane inauguracije bude izabrana nova vlada, voleo bih da kao predsednik Republike sačekam članove nove vlade i da oni budu prvi gosti u predsedništvu. Pa ima još nekih. Ima još nekih, ali... Može biti znači neki treći. Pa niste nikoga stavili iz Srpske napredne stranke. Postoje tri mogućnosti. Prvo da to bude neko iz Srpske napredne stranke, zatim da to bude Ivica Dačić kao predsednik socijalističke partije ili da to bude neko od nestranačkih kandidata. To su tri opcije. Dakle, pa vidjet ćete 11. ili 12. Ja sam inače tu, nasmejem se kada vidim kako i na koji način, jer koga god da budem izgovorio i kogod da bude bio izabran, za deo javnosti bit će najgori, bit će najbrutalnije napadan. To ste mogli da vidite pre dan ili dva, više nemojte me za reč držati. Kada sam posle dugo vremena i teških reformi, 3 godine poslednje, najavio veliko povećanje plata, gde će svi imati značajno veća primanja nego što su ih imali ranije, a onda sam bio napadnut najbrutalnije, kaže Vučić je protiv MMF-a, protiv Vujovića, protiv ne znam koga još. Dakle, da to nisam najavio, govorili bi tek je vratio ono što je uzeto. Kada sam to najavio, onda sam protiv MMF-a i Vujovića. Ne brinite, mi ćemo to da uradimo u skladu sa rezervama koje imamo, u skladu sa mogućnostima koje imamo i da ni jednog trenutka ne ugrozimo fiskalnu stabilnost ove zemlje. Hvalio sam se dobrim rezultatima da bismo mogli ljudima da povećamo primanja, da bi ljudi mogli bolje i lepše i sigurnije da žive, a ne da bih imao naslov u novinama. Tako da ljudi mogu da očekuju veoma, veoma značajno povećanje svojih plata i minimalnih zarada, pri čemu moramo da još razgovaramo sa poslodavcima, da ne bi bilo da takvu odluku donosimo bez saglasja poslodavaca. Siguran sam da bi se sindikati sa našim odlukama svakako složili. Ako bih i kada bih pokušavao da stignem da odgovorim na sve čudne stvari koje dolaze iz Republike Hrvatske od Misa Stepincu do Thompsonovih pesama, plašim se da ništa ili gotovo ništa ne bih mogao da uradim u našoj zemlji. Tako da se uzdržavamo toga i moj komentar je da želimo normalne i pristojne odnose sa Republikom Hrvatskom. Nemam ja bajkolikih snova o tome kako ćemo beskrajno da se volimo. Nije to bio slučaj ni juče, ni pre 50, ni pre 100 godina, neće biti ni sutra, ali da možemo da uspostavimo racionalne i pragmatične odnose u budućnosti, verujem da možemo. Što se tiče karakterisanja vašeg lista,
ne bih upotrebio takve reči, upotrebio sam to jedan put samo za list tabloid, nikada to nisam upotrebio za, dakle, najgore kriminalce, za najgori talog i ljudski i svakovrsni, dakle, za ljude koji nemaju veze, za ljude koji govore kako sam ubio dete, uradio ne znam ni ja šta sve, dakle, za ljude koji nemaju veze ni sa novinarstvom, ni sa čim. A ovde je, pa očigledno je da postoji, ne, kad god ih tužite, oni prođu zato što su nenormalni. Zato što kod sudija se dokaže da imaju bitno smanjenu uračunljivost, svi ljudi znaju da su inače nenormalni ti kriminalci, a lepo pare zgrću od tih koji bi takve gluposti da plasiraju. Ne mislim da to priliči jednom ambasadoru da na takav način karakteriše najtiražnije novine, ali ne bih izgovarao težu reč, već bih uputio jedno kontrapitanje. A šta bi bilo kada bih ja to rekao, recimo, za neke druge novine sa najmanjim tiražom ili za neke televizije u našoj zemlji, kako bi reagovali i šta bi oni rekli? Da li bi rekli da je to najbrutalnije gušenje sloboda ili bi našli nekoga poput pomenutog gospodina malopre ko će te moje reči da ponovi, potvrdi ili pohvali? Ja to neću nikada da kažem šta god mislio o pojedinim medijima, dokle god se oni tim svojim poslom bave, ma na koji način. A ovo što sam pominjao, to nisu uopšte mediji, to su čisti kriminalci, reketaši, batinaši, šta god još hoćete, dakle, to nema veze sa tim. Ne znam šta me pitate za klinički centar Dragiša Mišović, pošto sam video jutros jedan bezobrazluk neviđeni u kojem se pojavljuju ovi iz što dave Beograd ili kako se već zovu svaki put, pa nije lečenje SMS ili SNS, da mi vi kažete kakve to veze sa SNS-om ima. Sve te presude koje su se dogodile Dragiši Mišoviću, kakve veze imaju sa SNS-om? Ili sa bilo kim od nas danas? I ne znate da mi odgovorite, i ne zna niko da mi odgovori. Nego sve što bilo kome padne u ovoj zemlji na pamet, za to je kriv Vučić i za to je kriva vlada Srbije. Kao što smo bili krivi za Gošu, koju smo na kraju pomogli radnicima, pomogli onima kojima nisu pomogli oni koji su opljačkali njihov grad i njihovu firmu, i koji su to preprodali da bi sebi u svoje džepove stavili pare, koji mi danas drže moralne pridike. Sve ste takve slučajeve imali. Ja vas pitam, kažite mi, evo koliko vas ovde ima, 30, 50, kažite mi kakve veze mi imamo sa Dragišom Mišovićem. Samo mi to kažite. Šta je naša krivica u vezi slučaja bolnice Dragiša Mišovića? U tome što nismo dali izvršenje u skladu sa zakonom. U tome što smo stali na stranu onih koji rade u bolnici Dragiša Mišović, čak i mimo zakona. A da smo poštovali zakon, onda biste rekli kako smo uništili bolnicu Dragiša Mišovića. Je li tako? Pa tako je. E, ono što je veći problem, to jeste klinički centar u Nišu. To je naš problem i zato će mnogi biti smenjeni. Dakle, mi ćemo na mnoge mislim. Na mnoge mislim, uskoro ćete to da vidite. To je stvar koju ne mogu da tolerišem, zato što sam svaki dan, svaku sedmicu vlade počinjao i završavao sa pitanjem kliničkog centra u Nišu. Nije važno, završit će se, to je remek delo. To se nadam da će mi biti jedan mali spomenik za nešto što smo uradili. Ali to kao kasnimo 6 meseci, pa nema veze. To tako ne može. Objasnit ću vam ja kako taj mehanizam funkcioniše. Uzme jedna kompanija, zato što je važno da pobedi na tenderu, koja se dogovori sa ljudima iz vlasti u to vreme, da se odmah napravi aneks iza toga kojim će da se poveća cena za 8 do 10 miliona evra. Ali da bi dobila na tenderu, ona da nižu cenu, jel me razumete? Ona dobije tender, međutim, došlo je do promene vlasti u Srbiji. Ja nisam dozvolio da se menja tender i da se dode novi aneks. I onda su oni cedili naše podizvođače, mučili podizvođače koji ne mogu to da isporuče za tako mali novac. I zato se kasni. I sad umesto trebalo ili da platim reket od 10 miliona koje su dogovorili sa nekim pre toga, ili da nam se ovo dogodi. I potpuno svejedno bit će kažnjeni svi koji su u tom procesu učestvovali. A klinički centar je jedna divna stvar i drago mi je što konačno raspravljamo o tome šta je to što radimo, pošto 50 godina o tome niste mogli da raspravljate, jer ništa od toga nismo uradili. Evo sad otvaramo tendere i za klinički centar Beograd, klinički centar Kragujevac, to će biti najmodernije zgrade, ovo ovde između 90 i 100 miliona evra, dakle ogroman novac. Imamo ga, možemo da uložimo, mnogo toga menjamo, ali očigledno je da svoje navike ne možemo. Evo, pitam vas svih 50 još jednom da se vratite na Dragišu Mišović i da mi kažete kakve to veze ima sa vladom Srbije. Pošto to slušam po ceo dana svim vašim televizijom, to sam slušao jutros na Pinku, gledam šta je ljudi ovde, kakve veze ovo ima sa SNS-om, kakve veze ovo ima sa bilo kim od nas. A šta ima veze? Eto, palo nam je na pamet.
Šta god da se desi bilo gde, to vam je kao i ono. Kad Partizan ne osvoji titulu, kriv je Vučić jer im ne da. Kad Partizan osvoji titulu, to majstore, pobedili smo i Vučića. No već znate kako bih vam rekao, postaje tragikomično. I obrnuto. Da, apsolutno. Zato što mislim i on će biti šef bezbednostno-informativne agencije, upravo zato što je Bratislav Gašić izdržao godinu i po dana. Godinu i po dana bez jedne funkcije. A pri tome smo čuli bezbroj 10 puta gorih izjava od svih onih koji su ga napadali i koje vi podržavate na različite načine i u Narodnoj skupštini Republike Srbije i preko društvenih mreža koji nikada nisu rekli izvini. Bratislav Gašić je godinu i po dana bio izopšten sa javne scene. Mislim da je veoma, veoma visoku cenu platio za jedan težak incident. I uz svo njegovo izvinjenje koje je napravio. Da li je Bratislav Gašić za to stručan i da li će da obavlja svoje dužnosti u skladu sa zakonom, apsolutno sam siguran. Uz svu moju zahvalnost dosadašnjem šefu Bezbednostne informativne agencije za očuvanje stabilnosti i za veoma vredan, marljiv, ozbiljan i odgovoran obaveštenje rada sada. Ja gledam da pratim tradiciju ovih američkih predsednika od Borisa Tadića pa nadalje. Pošto ste za njih navijali i sada, pa računam da ćete i u buduće, pogledam njihove tradicije da pratim. Već sam vam govorio kada ću da podnosim ostavku i na koji način, tako da ću to da donesem u trenutku kada meni odgovara nekada televizija N1 traži i kada to budem smatrao da je veoma važno i neophodno i to će se dogoditi. Pošto ja vidim da vi imate svi jedan problem samo, a to je kako koga da dovedete na vlast, a ima jedan problem koji se zove Vučić. Jer ne postoji selo u kojem možete da pobedite, kamo li grad, opština ili ne znam šta, ne mislim vi, nego ovi koje podržavate. Dakle, taj film još neko vreme nećete moći da gledate, a onda ćete posle izvesnog vremena, ja se nadam, sa novim predsednikom SNS-a imati slične probleme kao danas sa mnom, a posle toga to ćemo da vidimo. To je što se tiče tradicije. Ja sam uvek voleo da pratim tradicije N1 televizije i vaših miljenika. Onaj koga vi štitite, onaj ko je vaš miljenik, ja gledam šta on radi i uglavnom pratim šta oni rade. Pa sve, je li neko od ovih što podržava Ne davimo Beograd, Saša Janković, pa taj nije hteo podnese ostavku ni dan pred izbore. 3 godine smo pričali da on nije zaštitnik građana, nego da je političar i da ide na izbore, ma ne bi podneo ostavku ni za što na svetu, iako mu je bavljanje politikom bilo suprotno zakonu, za razliku od predsednika vlade kojem je bavljanje politikom je srž posla, a njemu je suprotno zakonu. Pa vam nije smetalo. Ja vidim da vam to ne smeta, to najviše volite, ja podržavam način na koji ste podržavali Sašu Jankovića i želim tu svetlu tradiciju televizije N1 da nastavim i u budućnosti. Izvolite. Što se tiče Gašića, Gašić ima mnogo dobrih kvaliteta. Čovjek koji sve zna o sistemu bezbednosti i odbrane, radio i bio veoma uspešan ministar odbrane, verovatno najuspešniji od svih nas. Upravo zbog incidenta koji je napravio, nije mogao da nastavi taj posao. Uveren sam u njegovu lojalnost prema državi Srbiji i u činjenicu da za državu Srbiju može mnogo toga dobrog da napravi. Nikola je veoma vredan i sposoban mladi čovek. Kao i Miloš Vučević, kao i mnogi drugi. Zato što ono što trenutno rade pojedine sile, svetske i Albanci, kupuju nam ljude da bi imali 4 od 10 poslanika da bi mogli da izglasaju kosovsku vojsku. Dakle, da vam ja to svedem na jednostavan način, da razumete, ako od 10 imaju 4, njima su ta 4 dovoljna da izglasaju kosovske snage bezbednosti. Zato su nam kupovali poslanike, zato su nam otimali poslanike, zato su ih podmićivali. Jednu grupu kontroliše Haradina, jednu kontroliše Tači, jednu kontroliše jedna ambasada. Samo je važno uzeti srpskoj listi što je moguće više poslanika, kako bi oni na svaki mogući način mogli da donesu odluku o demarkaciji sa Crnom Gorom i o stvaranju kosovske vojske. To je suština. Mi to pokušavamo na legitiman i legalan politički način da sprečimo. Da li ćemo uspeti, to ćemo da vidimo. Velika je sila udarila na nas, na Srbe. Mi ćemo pokušati tome da se suprotstavimo. To je sve što mogu da kažem. I zato ćete da pronalazite sve one koje su ucenjivali raznim presudama i svim mogućim koji će vam sole pamet užasnim odlukama o razjedinjenosti Srba. Zato ćete da vidite kako će na mnogim televizijama i u mnogim medijima od ovih koji ne znaju šta će više od mržnje i prema meni i prema institucijama Srbije, kako će da dovode sve te koji treba da nam objašnjavaju stvari kako glas za nekog drugog je glas za spas, a u stvari taj glas za spas je glas za kosovsku vojsku i taj glas je glas za demarkaciju sa Crnom Gorom, čime im dajete prerogative nezavisne države. Samo to ljudi u Srbiji i posebno Srbi na Kosovu i Metohiji treba da znaju.